Verujem da svaki muškarac mora bude borbeno sposoban. Ali to taj set veština koji si Pa je spomenuo. to jedna od stvari, ne znam. Ja idem na jiu-jitsu, MMA, boks, karate sam trenuo dugi niz godina. I to je svaki muškarac koji zna da se fizički obrani, uvek ima neko jači da se razumem, uvek je neko bolji, sposobniji, veći, nema tu problema. Međutim, ti ako znaš bar neke osnove, ti imaš više samopouzdanja. Sigurni si u sebe i ono što ti možeš da uradiš fizički. Dobro? Šta još ti daje mogućnost? Imaš asertivni si. Kažeš ono što želiš. Ljudi koji su borbeno sposobni, oni lakše postavljaju svoje granice. Vidi, da ovde mogu da idem. Odavde te čeka, ovde nemoj da prelaziš. Za tebe nije dobro. I on je spreman da brani tu svoju granicu. Mnogi ljudi naprave grešku, pa te granice ne mogu da brane na pravi način, pa ih spuštaju, pa sad ću improvizacija ovde. Dakle, borilački sport je set ozbiljnih veština koje te uče ako ti izabereš da ti naprave velike razlike u životu. Jedna od stvari koje te uči borilački sport, mogu o tome da kažem nekoliko stvari, naravno, jeste da, evo, odeš u taj parter dole, pa neko legne na tebe dok kad radi jiu-jitsu, taj neko možda ima 100 kg, ja sad, slomili su mi rebro sad pre nekih mjesec dana, i ti vidiš da je dole jako teško, dole je klaustrofobično. I prva stvar je da hoćeš da predaš, da tapneš. Kažeš, ček, ne, ovo je igra mene i mene. Ovo nije borba mene i protivnika. Ovo je borba mene i protiv mene. Ovdje sam u pitanju ja. Kada ću ja da vidim da to nije opasnost, nego da tražim rešenja, da tražim male rupe? Ne može ni on, i on je čovek, ne može ni da steže večno. Mora da mi da milisekund šanse. Aha, kad mi da šansu, šta treba da radim? Da dam sve od sebe da uhodim tu šansu. Eksplozivnost, snaga, u pravilnom izvođenju. Evo ti već implementacija borilačkog sporta. Naišao si na problem u životu, koji je težak. Nešto si izgubio, pokušavaš da nema ništa. Smiri se. Ako paničiš, gubiš snagu. Kad si u grču, nemaš, od toga nemaš ništa. Bićeš još slabi samo, ima se zakiseliš, nećeš moći da uradiš ništa, počneš da dišeš brzo, stres te savlada. Dobro, šta god da se dogodi, diši, smiri se i pogledaj realno šta se dešava oko tebe. Koja je druga stvar? Dobro, ako nešto hoću i ako vidim priliku, moram da je uzmem. Evo, dogodila se prilika u životu i ti ne možeš da tu priliku uzmeš ovako. E, sad ću ja da te okrenem na leđe, pa ću ja skočiti na tebe. Ne. Ti moraš da daš 100% sebe da to uradiš. Prilika u životu dogodila se, ti moraš da daš sve od sebe da uzmeš to. Hoću opravim ove stolove. Što znači to? Hajde ih napravim. Ovo je moja prilika. Ajmo sledeći mesec. Sad.